neku domaću? Mislim, ono. Znamo, Varni Paljak. Čekaj, otko... Varni Paljak je Varni Paljak, a bio sam Varni. Od sad se zove Varni Paljak. Varni Paljak. A, sorry, ja sam nešto... Nije, super si rekao. Okej, okej. Koju znaš od Varnog Paljka? Sve još miriše na nju. Može. Ajde, čujem. Tu, sada. I 200 godina, da ih brojim u samoći. Opa. Od kako je otišla... U mojim venama još je njenog otrova.